Ti više ne maš da. Ajde, izvoli, Adriana. Ispoštujemo Adriana. Ja neću reći ni Zorana ni Miroslava, zato što mislim da bi se pre s njima slagala nego sa Macom Diskrecijom. Što se tiče najgoreg za drugara. Iako nisam progovorila jednu, dve rečenice sa njima. Reci nam u stvari zašto. Pa zato što je previše prosta i zato što pokušava na neki glup i prost način da dođe do neke slave, da bude zvezda i tako dalje. Šta? Ja jesam zvezda. Ti ako želiš da budeš zvezda na taj način, slobodno budi. Ja nisam došla da budem kurvetina, niti prostitutka, ja niti bilo zvezda, šta drugo. Ja sam zvezda, ja sam ovde po krevetu. Ne trtim se po krevetu, ni sa kim tu, niti ću se trtiti. Ne radim to što ti radiš, ni Anđela ne radi, tako prosto to kao ti što radiš. Znači ti si prosta do... Nebitna si, jadna si. Jadna si i bedna si. Plati sebi na dogradnju ako imaš para. Ja imam nadogradnju, izvini, molim te. Plati ti sebi nadogradnju. Sirotinja si, izvini. Ja imam para da te kupim celu. Ne, nisam tako mislila. Imam para da te kupim celu. Nek ti prevede Zorana. Što da uradiš? Devojko, imam para da te kupim celu i da te obučim. Sve jedno, ljudi. A šta treba da odgledaš? Ne može ono meni da... Treba da izgleda malo skuplje i za jeftno. Ti izgledaš skupo, brate. Za jednu pevačicu i za jeftno. Ja izgledam normalno i trudim se da budem normalno. Nisam došla ovde da budem budala, nego da budem normalna. Treba da me gledaju tata i mama i baba i deda. Ti si na televiziji, moraš da izgledaš skupo na najskuplje televiziji. Druga mi je Lepi Mića, zato što ga gotivim, družimo se super mi i to je to. Tišina! Ja iskreno mislim da, Macu, da imam toliko para kao ti, ja bih promenio glavu tvoju. Drugu bi glavu stavio, tako da... Izvoli, tetka Nado. Ova glava ne može da se promeni.